da kafanski račun bude 23.000, da lokalni funkcioner, potpisao je Aleksandar Ćirić, zamenik predsednika Skupštine opštine Pirot, a u ime preduzeća regionalna deponija Pirot, što je po nama veoma težak oblik zloupotrebe i ovlašćenja, a i opet bih ponovio jedna bahatost u trošenju narodnih para. Obzirom da je to poslao neki dobronamerni građanin koji je došao, ne znam kako, do tog računa, naše je da informišemo javnost o tome, da ukažemo na lokalnu samoupravu šta se radi, da li predsednik opštine uopšte zna o tome, da li predsednik skupštine zna o tome, jer i uz to je i priložen fiskalni račun, pa su to i bademi, i lešnici, to su razni specijaliteti, skupa vina i sve to, opet ponavljam, 23.000 dinara za jedan ručak. Potpisuje čovek koji nema veze sa regionalnom deponijom.